Odlomak pesme, odlomak večnosti. Noćašnje beleške. Autor Vojkan Đurđević. Imitacija umiranja. Rastavljena na slogove, kruži pod mesecom, kao narodna igra. Ja sam ponoć koja je izgnana van vlastite noći. Kvase me pitomi dodiri naše zemlje, u koju ću leći. Ja u drugu zemlju ne mogu da poverujem, osim u svoju, koja me kap po kap opija i koja me od svih ozbiljnije ljubi. Iznad večnosti sunce sija, svuda okolo njene su vene. U njenom oku vidim čvor povezanosti zvezda i svetlosti. Svoja rebra poslagaću u ljubav, kao u grobno mesto. U pesmu koju niko nije slutio ni očekivao i koja nikome nije nedostajala, izuzev meni. Pesma, njen sam sin i njen sam otac. Slevitom neodređenošću moguće je očitati njenu širinu. Pesme će progovoriti između sebe, sa nečim živim, zamenit će reči. Izmislit će autore bolje od postojećih. Pesme će sasvim pročitati pesnike. Nepoznatog svetu, u noći koju ne uspevam da prenoćim, pročitaj me, sunce. Ali se čuvaj, sadašnje teskobe reči, na koje se nebo ne oslanja, i drskosti mračne praznine bez neba. Trenutak, zamenjen trajanjem u pesmi, pohvala je širokoj duši pesnika. Podvig. 100 puta na drugom mestu se obreći, u jezgru zemlje sekundo podne svoj odlomak večnosti steći.